Vas posetim samo zgrada zapaljena, ljudi nelegalno živili u toj zgradi, prethodni stanovnici iseljeni. Jedan od stanovnika te zgrade učestvovao u namernom ili nenamernom nanošenju štete čitavoj zgradi i ta zgrada je bila potpuno od zapaljivog materijala, nije bila za stanovnike. Krenuli su sudski procesi, dugi, znate iz onog perioda, sada je imovina kompletnog grada. Ono što je moj predlog je da se to stavi na licitaciji. Bilo je za stanovanje za socijalne slučajeve. Učestvovali smo na konkursima kod ministarstva. Nismo prošli, sjetite se, uglavnom je Vranje išlo i dole, uglavnom pripadnici bezbednosne službe, policije i tako dalje. Mi smo bili u nekom narednom periodu i mislim da je došlo vreme zbog svih okolnosti da mi to na licitaciji prodamo i da onaj ko želi da napravi objekat kako je po generalnom urbanističkom planu, a pri tome sam dao zadatak direkciji da ceo ovaj deo kompletiraju, jer kao što vidite, a vidite da ova zgrada bukvalno se vidi da treba da se nastavi, ali i sa suprotne strane gde nisu rešeni baš imovinsko-pravni odnosi jer ima veliki broj naslednika, ali sa sigurno ćemo u tekućoj godini rešiti taj problem i znati ko je preuzeo odgovornost, ko je uzeo na licitaciji i tako dalje. To će biti zgrada za stanovanje? Jel? Za stanovanje zajedno sa poslovnim prostorom koji je uglavnom u prizemlju uvek. To je već nešto klasično što uvek očekujem. Dobro. A što kaže, neće biti onda zgrada socijalnog stanovanja, ako sam dobro razumela, nego obična, znači komercijalna? Biće zgrada koja će komercijalna biti. Da. Pri tome, mi imamo nekoliko stvari koje razmatramo, koje pokušavamo da rešimo, a to je problem u naselju Dubočice. Tamo vi znate da je Zlatan trag i da je Fungo Jug uzeli prostor i da to ostalo tako. Imamo i kod Pepe Ljuge. Probat ćemo da i tim investitorima koji su kupili tamo placeve, da recimo ako je moguće kod Pepe Ljuge preuzne grad da bude vlasnik, a da damo možda plac preko puta distribucije ili do distribucije, one velike koje je vlasništvo grada, još neke, da prosto ljudi koji su zaduženi da procene materijalnu vrednost svih tih objekata vide i da nađe ravnotežu, tako da i oni budu zadovoljni, jer oni su u principu sada pristali da prave recimo Fungo Jug neku prizemnu zgradu, ali to se uklapa sa planom i projektom koji je napravljen, sa sve to treba sinhronizovati, tako ćemo probati da tom zamenom, promenama rešimo deo problema koji već ih imamo 5-6 godina u nas. Izvinite, rekli ste kod distribucije, koja je distribucija? Ovo je u centru Podvrce naselje. Aha. S jedne strane je sveštenik koji živi, a preko puta su prodavnice, da, veliki da. Prostor koji smo mnogo puta čistili i prosto taj prostor je neiskorišćen, a lepa je lokacija, dobra lokacija. Mislim, ako racionalno posmatramo, da može da bude nadoknada za ljudi koji već imaju plac, recimo kod Pepe Ljuge, da tamo napravimo neko igralište i da rešimo, u tom pravcu razmišljamo, u tom pravcu dovoljamo. Kada ste pomenuli distribuciju, evo da vas pitam, kada ćemo napokon dobiti tu montažnu garažu koja bi trebala da bude iza sedišta distribucije? Nema povratnu informaciju, 33 miliona dinara duguju i dalje gradu, nema pomaka, nikakvog obećanja stoje, pratit ćemo, da današnjeg dana nisu isplatili jedan dinar.